Ja volím žene, pam pam pam, Ione, mene. Ja volím, volím, vím, žene, Ione, mene. Sneg je pao u januaru, kako je to moguće, na polju je ladno. Zima je došla u januaru mesecu, kako je to moguće, na polju nije vruće. Na polju nije vruće, na polju pada, pada beli sneg, pokrio je sada breg. Ja kažem, to je okej, Ja volim, volim žene i one mene. Mnogi muškarci su ljubomorni, što ja volim žene, i one mene mnogo, mnogo vole. Ali neki ljudi treba meso da posole. Nije ljubav samo na jednoj, brate, strani, mora i druga strana da ljubav brani. Šta će ti ljubav kad nije uzvraćena? Kakva je to ljubav koja je, je parama plaćena? Šta će mi ljubav kad nije ona prava? Neće mi se jesti sada baklava. Ovaj život bez ljubavi ne vredi ništa. Ako ljubav je u tvome srcu i u mom je, onda je okej. Ne daj da te mržnja pojede sada. Vodi ljubav, a ne rad. Jedi žito sa šlagom i sa svojom dragom.